Da. I šta još osjećaš? Previše glava. Pa onda me ne bole. Ne boli te glava više. Za pola godina su tata se vraća. Malo li je? Za početak. Da. Da. A vi ste sad namestili atlas? Nije završeno. Ja znači ali odmah... došla je sa glavoboljom i glava je prestala. Prestala je dobro. Nismo još završili tretman. E, dobro, se čekat ćemo. Daniela, izvolite. To je? Ispravi leđa, ne naslanjaj se. I okreni glavu levo koliko možeš. Može još. Je li lakše? Ajmo desno. Je li lakše? I više. Ajmo pogled kapla fond. Unazad. Može još. Ja bistro u glavi. Ustani. I kaži mi, ima li olakšanja u ramenima, u vratu, u telu? Šta osjećaš? Ima. Ne bole me više. Gdje te ne boli? Tu dole i ovdje gore. Što? Ne boli? Ne. I ne boli glava? Ne. I tople ti noge? Jeste. Čestitam. Dobila si namešten atlas. To je to. To je to. Svi odavde izađu sa osmehom na licu.